Pre nego što počnemo video, svaki moj prijatelj koji gleda ovaj video može slobodno da mi se smije u školi. Da. Hi guys, ja sam Crvena Bubica i da, ja sam muško. Sve to počelo kada sam bio manji, zato što je bilo pre 4 godine i bio sam drugi razred kada su mi šestaci bili, a sada sam ja šestak i sada ja bijem drugake. Osim akog drugog ima starijeg brata, sestru koja može mene da bije. Nekad me život je previše komplikovan. Inače, da, počelo je kada sam bio drugog i išli smo na rekreativnu. Nema nikakve zanimljive priče dok smo se vozili, tako da ću da preskočim taj deo. Evo nas, došli smo. Ja sam bio ono kao, konačno! Sada bi da malo časkam u ovim cimerima. Valjda nas je ukupno u jednoj sobi bilo 3 ili 4. Mislim da nas je bilo 3. U mojoj sobi bili su Stefan Carevo 3, Postati Zajkano, Mičko, to je lažno ime, i ja, a.k.a. onaj koji najviše prda u sobi, ali niko to nije provalio. Ok, lažno vas, svi su to provalili. I tamo smo bili 7 dana, i tako smo se družili, izmišljali smo lozinke, pošto je to tako moderno. Igrali smo se sa dvojčicama, igrali smo Yu-Gi-Oh! Da, totalno smo to radili. Onda, 6. dana, počinje ono što su svi vi čekali. Ovako, 6. dana imali smo neki Discord, gdje sam ja molio DJ da posti Crazy Frog. Inače, ja kao najveći biser popio sam sam sok. Pošto sam bio drugi razred, imao sam učiteljicu. Pa, sad ide ne baš legendarno dijelo. Učiteljica ide mi su WC. Ovima što mu gore u stepenice pa levo. Jasno. Pošto sam ja bio glavna faca i nisam teo da idem na te prljave WC. Naravno da sam išao u svoju sobu, koja je još 5 stepenica više. PS, naša soba je na najvišu spratu i na kraju. Tako da... Došao sam u sobu. Bila je neko magija uključena. Onda sam vidio svoje pantalone koje su u stvarnosti previše prepunjene i smrde. Znate na što mislim. Bacio sam te gaće u moj kofer, obavio sam što sam trebao i svi su bili srećni. Tako, pogrešno odgovor, kraj. Wow, preživjeli si do kraja, to je tako čudno. Mislim, svi smo čudni. Inače, pogledajte moju 19 stranicu i moj Twitter. Vidimo se u sljedećem videu. Bye girls!